Pa dobro, prvo mi je jako drago što ćemo napokon odigrati jednu utakmicu pred našom publikom i to baš protiv Jagodine, protiv sigurno jedne od najboljih ekipa u Srbiji. Moje očekivanja pred tu utakmicu, znači ja sam i to rekao i mojim igračima i to uvek volim da ponavljam, meni je sasvim svejedno protiv koga igramo i kako se naš protivnik zove, pogotovo kad igramo kući mi uvek idemo da pokušamo da pobedimo i da osvojimo sva 3 boda, tako će biti i protiv Jagodine u subotu. Pa dobro, sigurno je to bilo možda veliko iznenađenje za sve, za mene lično nije, jer kako vreme odmiče, mi igramo sve bolje i bolje i moj tim je sve igraniji, tako da je jednostavno teško gostovanje, ali jednostavno pokazali smo da imamo kvalitet i da su moji igrači od prvog minuta pa do posljednjeg želi ta 3 boda i na kraju smo uspeli to da ostvarimo, da pobedimo odličnu ekipu Javora koja inače se zna da je dobar domaćin. Sami znate da je Zvezda pred nedelje tamo izgubila sa 4:2, oni su bili puni samopouzdanja, možda smo se malo i podcenili, ali eto jednostavno uspeli smo da iskoristimo njihove neke slabe tačke, da postavimo 2 pogotka, promašimo penal i mislim sasvim zasluženo pobedimo odličnu ekipu Javora. Pa dobro, oni imaju jako veliki broj igrača, kvalitetnih, tako da se mi tu nećemo sigurno opustiti. Znači oni su sigurno, ja moram da priznam i treba biti realan i objektivan, oni su favorit u ovom meču jer Jagodina je jedan veliki klub, veliki tim, imaju odličnog trenera. Prema tome, ali ja opet ponavljam, mi imamo jedan dobar tim, kako vreme odmiče igramo sve bolje i bolje i nadam se da ćemo se pokazati u dobrom svetu pred našom publikom u subotu i da ćemo uspjeti da zabeležimo sva 3 boda.